Konkurs je inspirisan životnom borbom Milana Đurića, nekadašnjeg učenika škole u Kamenici, koji je nesrećnim slučajem izgubio vid u detinjstvu, ali je uspeo da završi srednju školu i fakultet i nalazi se na master studijama. Draga deco, nastavnici, roditelji i svi ostali gosti koji ste danas ovde prisutni, zadovoljstvo mi je da vas u ime grada Valjeva i svoje lično ime pozdravim. Posebno mi je zadovoljstvo što je ova sala danas puna, što govori o tome koliko je ovaj povod i događaj značajan i bitan za svu decu. Grad je i do sada bio pokrovitelj ovakvih manifestacija, a i u budućnosti će učiniti sve da ove manifestacije traju i da budu pokrovitelj svega onoga što je za vaš razvoj i vaš učenje veoma bitno. Hvala vam. Una Mega Shop je bezbedio štampanje zbirke pesama u kojoj su se od 300 prispelih radova našla 92, kao i poklone za najuspešnije. Mama, mama, znaš li šta je novo? Tata postao ministar. E, a ko ti je to kazao, dete moje? Kažu mi deca, i mene je sada prozvali ministarsko praše. Mangupska posla. Od sad se nećeš družiti sa tim mangupima. Nego s kim ću? Družit ćeš se od sad sa decom engleskog konzula. A nije to ništa što su me nazvali prase, nego su im psovali i majke. Jo! Znaju li oni da je tvoj otac ministar? Znaju, zato i psuju. Ja, mama, da znaš što volim što je tata postao ministar? Što, zlato moje? Pa od sad kad me tata istuče, ja samo skupim demonstracije pa se razvijem. Hvala! Prepisao jezik za Boga! Evo je. Ministre moj! Hvala, hvala! Kuš prokleto štenje! Ubio ga Bog da ga ne ubije i kad ga rodi polako prokleta! Mano, živka, suzdrži se, zrago! Ovaj konkurs je inspirisan životom i uspesima Milana Đurića, mladića iz Valjevske Kamenice, koji je nesrećnim slučajem izgubio vid još u ranom detinjstvu, ali ga to nije sprečilo da se bori za bolji i lepši život. Uprkos problemima koji su ga zadesili, on je lepotu življenja pronašao u želji da svoje vidike proširuje znanjem, što ga je postaklo da nakon završene srednje škole za slepe i slabovide u Zemunu, gde je bio najbolji maturant, upiše Fakultet političkih nauka, a zatim i master studije. Za rad, kako mi je Brajevo pismo promenilo život, Milan je od Evropske komisije dobio prvu nagradu za literarni rad u konkurenciji čak 26 zemalja sveta. Danas ćemo ovde i mi nagrađivati, takođe u velikoj konkurenciji sjajnih radova učenika osnovnih škola od 1. do 8. razreda, koje su inspirisali Milanov život i ova tema. Tema život je lep. Ja bih pozvala Milana, koji je danas sa nama, da vas pozdravim. Hvala ovako divnom publikumu, malim velikim ljudima koji su učinili čast da im se danas obratim. U životu ima dosta izazova, uzbrdica, nizbrdica, uspona i padova. I moje jedino da vam kažem da nemojte da dozvolite da vas išta pokoleba u vašem cilju da uspete i da ostvarite svoje snove. Ne treba da se plaše svojih osjećanja, izazova koje pruža život, treba i da slušaju sebe, svoje emocije, svoje srce. Tada čovek sigurno najbolje postupa, jer najbolje je kada čovek sam sebe vodi kroz život i teži dobro, teži uspehu, teži da jednostavno živi i da bude srećan i da omogući drugima da budu srećni. Šta se ti tako slatko smeješ? Ama kako da se ne smeju, čitaj, molim te. Živana Popović, ministarka, pa šta? Kako pa šta? Otkud to da se na kartama piše ministarka? Kako da je to zanimanje, ministarka? Jesi li ti razgovarao sa mojim ocem? Ama s njim ne vredi razgovarati. Njega je neki ludi vetar ubacio u ministre. Za ministra se mora, brate, roditi. Zamisli, on hoće da bude ministar i da ostane čist. Životna priča
momku iz Valjevske Kamenice do 30 godina, Milana Đurić, je bila inspiracija za temu Život je lep našeg konkursa. Ona nas je podstakla da formulišemo da baš konkurs nosi naziva i ova publikacija Život je lep, jer je Milan izgubio vid nesrećnim slučajem još u osnovnoj školi, našoj školi, u 6. razredu, ali uprko svim nedaćama i teškoćama, on je postigao izvanredne rezultate u daljem školovanju, na fakultetu i na master studijama. Deca, čitajući ja njihove radove, napravila sam kratak osvrt na knjigu, oni su nas podsjetili na neka dešavanja koja smo mi odrasli sigurno zaboravili ili možda zaboravili, na osjećaje neke koje možda mi više nemamo, ja polazim prvo od sebe, na starijih, tako da su nas vratili u nekom detinjstvu. Da. Oni svašta doživljavaju kao lepo, i prvo zaljubljivanje, i detinjstvo, i drugarstvo, i prirodu, sve je to u sadržaju ove publikacije Život je lep. Osnovna škola Milovan Glišić pokrenula je i humanitarnu akciju za skupljanje novca Milanu Đuriću za operaciju oka na klinici Fjodorovu u Moskvi.